Ono što ja želim da vas pitam, kažu da je najteže stvarati za decu i najteže je održavati njihovu pažnju. Koliko ste vi u tome uspešni i eto, kakva je ta čudesna šuma koja je eto izmamila najmlađe Piroćance da dođu ovde i da se druže s vama? Divno pitanje, to će prođi. Slobodno može svako ponositi. Ja ovako baš sam malo preodgovorila na to pitanje. Ja nakon osmogodišnjeg iskustva u radu sa decom i igranja za decu mogu da kažem da su deca najiskrenija publika, najsurovija, ne mislim u bukvalnom smislu, već prosto su do te mere iskreni, do te mere nemaju tu neku, da me ne shvatite pogrešno, elementarnu pristojnost koju mi imamo kao odrasli, mi ćemo platiti kartu i do kraja gledati nešto što nam se suštinski možda i nije dopalo, je li tako, iz neke pristojnosti. Oni to neće. Ukoliko im se svidi priča, oni su tu punim srcem, ukoliko ne, vi ćete to vrlo jasno videti, oni odašiljaju tu energiju i te šalju tu poruku i tu su stvari vrlo jasne. Tako da, za mene lično kao glumca je to jedno ozbiljno iskustvo i smatram da su najzahtevnije publika. Kakva su iskustva? Jesmo li se družili prošle godine? Jesmo. I kako je bilo? Prošle godine smo ovde bili sa začaranom šumom, bilo je prepuno. I prilično su dobra publika, bili srčani, navijali su najglasnije, jer su imali neku situaciju ovde da su nam se paravani rušili, ništa to nikoga nije omelo, isterali smo do kraja čitavu priču, ali su bili prilično srčani, navijali, bili pravdoljupci, vrlo glasni, eto vidjet ćemo ove godine kako će reagovati na mačka.